Dobar dan i dobrodošli. Ponovo ste među nama na kraju još jedne hladne radne nedelje. Ovog petka naš gost u prvom delu emisije biće karikaturista Marko Somborac. Ja sam Marko Novičić, a ovo su neki od tema o kojima ćemo danas govoriti. Potpredsjednica Demokratske stranke Dragana Rakić optužila naprednjaka Jovanova i tabloide da crtaju mete njoj i njenom suprugu. Gde sam dobila naslovnu stranu gde smo moj suprug i ja optuženi da smo teroristi koji će da sruše avion u kome leti Vučić. I niška opozicija se žali da je meta lokalne televizije. Kreće li Zorana Mihajlović u osnivanje nove partije? Očekujem da partija Zorane Mihajlović doprinese trendu koji se već primećuje u Srbiji, a to je da se sve manje partije bore da napadaju Vučića, a sve više da se bore da napadaju SNS. Broj poginulih u zemljotresima u Turskoj i Siriji prešao 21.000. Među nama uživo sa juga Turske o potrazi za nestalima. Marko Čadež u akciji šokiranja javnosti lakiranim noktima zbog podrške borbi protiv seksualnog i fizičkog nasilja nad decom i ženama. Tako da negdje svaka kampanja jeste dobri. Vidimo da ima za cilj da nekako se podigla ta tematika i priča se o tome. Budžet, rešavanje energetske krize, ustavne reforme i tenzije na Kosovu obeležili 100 dana rada vlade. Stalna nestabilnost, stalne provokacije, napadi na Srbe na Kosovu i Metohiji i zaista teških 100 dana. O prolaznom vremenu vlade Zoran Stojiljković i Dejan Vuk Stanković. U studiju nam dolazi glumac Branko Bane Vidaković, novi prvak drame Narodnog pozorišta. I da krenemo. Nije ni prvi put, a nažalost ni posljednji, da za skupštinskom govornicom čujemo teške reči. Također, većina onoga što ostane nedorečeno u parlamentu bude objašnjeno u prorežimskim tabloidima. Posljednji u nizu napada na političke protivnike uperen je na narodnu poslanicu Demokratske stranke Draganu Rakić. Priđe sama, ničim izazvana, dvojici poslanika naše poslaničke grupe u bifeu i kaže: kaži onim tvojima da kad god sednu u avion, njihov život nalazi se u rukama mog muža. Sad vi to tumačite ovako ili onako. A ima i ko će da protumači. Naslovna stranica Informera osvanula je uz poruku potpredsjednici Demokratske stranke. Presuđeno je da je Dragana Rakić terorista koja preko muža sprema atentat na predsjednika Vučića. Mi iz Demokratske stranke smo navikli da nas optužuju za razne izmišljotine, u prvom redu da smo žuti lopovi, ali nikad se do sada nije desilo da neko od nas bude optužen za terorizam. Ovo je apsolutna laž. Moj suprug ne radi u kontroli leta. Moj suprug, ja ovo nisam rekla, znači ja nisam pretila nikome ovde u Narodnoj skupštini, niti tražila da se te moje pretnje prenesu Aleksandru Vučiću. Vučić je taj koji generiše netrpeljivost. Vučić je taj koji preko svojih medija i urednice svih tih njegovih medija stavlja na naslovne strane ljude i crta im na čelo mete. Dakle, prava meta nije Aleksandar Vučić, nema tu nikakvog terorizma. Prava meta je Dragana Rakić, njoj je nacrtana meta. Pogledajte samo kako su prošli neki koji su kritikovali Aleksandra Vučića. Od Vladimira Cvijanja preko Olivera Ivanovića. U zaštitu koleginice Rakić stali su i neki od onih narodnih poslanika koji su prošli sličnu tabloidnu hajku i, kako kažu, već poznati mehanizam blaćenja onih koji u parlamentu iznose činjenice kritikujući vlast. Prvo, političari Srpske napredne stranke iznose ovakve optužbe za govornicom, zatim se te optužbe nađu u tabloidima i medijima i onda na kraju vi dobijate pretnje, vas traže po ulici i slično, kao što su ostalom upravo na prethodnoj sednici desilo gospodinu Zoranu Lutovcu, koji je u toku prenosa krenuo da dobija pretnje. Ono što mislim da u ovom trenutku vlast radi, ona pravi jedan manevar kako da sebi omogući dovoljan prostor, da zamaže oči javnosti i da prosto kupi još neko vreme sada kada je pod ogromnim pritiskom da se donose važne političke odluke. Kogod
se suprotstavi ovom režimu može da očekuje da će biti pod brutalnim uticajem njihovih medija. Za generalnog sekretara Udruženja novinara Srbije jezik nečega što se zove komunikacija u parlamentu ne postoji. To je jezik mržnje, uvreda i jedino što bi mediji za dobro građana pa i svojih čitalaca trebalo da urade jeste da ne pojačavaju te narative, da ne dozvoljavaju da se te poruke mržnje dalje šire preko auditorijuma kojem se oni obraćaju. A posebno mediji ne smiju da rade, jer time krše kodeks, da izlače u naslov ili u glavnu poruku nešto čega nema u tekstu ili što je nedokazana tvrdnja. Upravo zbog toga, poslanica Rakić najavljuje podnošenje tužbi protiv Informera i Aloa i svih novina koji su, kako kaže, objavili lažne tvrdnje o njoj i njenom suprugu. Đuro Svilar, Televizija Nova. Pokret Dveri poslao je prijavu regulatornom telu za elektronske medije protiv regionalne televizije Bela Mi, a isto će učiniti SSP i Narodna stranka iz Niša. Razlog je emisija Milenino Ćoše, emitovana u jutarnjem programu ove televizije, u kojoj je, po njihovoj oceni, upotrebljen govor mržnje, a poslanici opozicije označeni su kao izdajnici, izrodi i bolesni. Kolika li je ta mržnja i čime li se meri kad si kadra da državu prodaš kako bi mogao da satreš Vučića? Alo, drugari, pa to je bolesno. Kao što je svojevremeno i prema Miloševiću bilo bolesno. Bolesno ili ne, nije ostalo nezapaženo. Na vanrednoj sednici parlamenta o Kosovu i Metohiji pričao je predsjednik Srbije i poslanici. Nakon nje, o istoj sednici, svoj stav iznela je novinarka televizije Bela Mi. Pokret Dveri prijavio je REM-u govor mržnje. Ja sam podnela prijavu regulatornom telu za elektronske medije protiv vlasnika kao korporativno odgovornog, protiv novinarke, odnosno koja se novinarkom zove, i takođe ukoliko REM to ne bude učinio, podneću krivične prijave. REM-u je to u obavezi da učini, ali podneću krivičnu prijavu i ja protiv istih ovih lica. Još dvoje opozicionih narodnih poslanika iz Niša najavljuje prijave REM-u. Ako je ovo interes Bela Mi televizije da etiketira celu opoziciju, a pritom i poslanike koji se tu nalaze iz Niša, onda je to skandalozno. Ja pre svega poznajem Milenu i ja mislim da ona treba da kaže šta misli o svima nama, naročito one koje poznaje, i očekujem jedno izvinjenje od nje, ali i od televizije Bela Mi. Jer ipak bi možda bilo lakše da nas nekad pozovu u emisiju, pa da nas pitaju neka pitanja, pa da tek nakon toga donose neke zaključke šta mi u stvari mislimo o našem gradu i o našoj državi. Nikada niko iz SSP-a nije gostovao na Bela Mi televiziji, a dešavalo se da uzmu izjavu od mene, ali da se ta moja izjava u informativnom programu ne emituje. Bela Mi televizija služi da širi propagandu, da širi govor mržnje, da huška građane na narodne poslanike opozicije iz Niša i da laže građane Niša kako žive u zlatnom dobu dok Nišlije jedva krpe kraj s krajem. Opozicijo naša draga, jel vam milo, jel se radujete što su ovi gore navedeni na vašoj strani? Jel se radujete što se neprijatelj raduje glupostima koje sami pravite? Jeste srećni što ste izneli pred lice javnosti prljav veš iz rođene kuće? Uživate li u tome? Niti su uživali, niti im je bilo milo. Jer su milioni građana Srbije videli da sam stala ispred predsjednika Vučića, ispred predsjednika Republike, govoreći im da ne sme da se krši Poslovnik i tražeći da se uvede red na Skupštini. To je ova ovde takozvana televizija protumačila kao izdajnički potez, kao saradnju sa Kurtijem, da sam ja izrod, da sam bolesna, da sam izdajnik koji izdaje, zarad mržnje zbog Vučića, izdaje interese svoje zemlje. A šta novinar sme, a šta ne sme? Dragan Đorđević iz Odbora za ljudska prava smatra da novinari treba da komentarišu događaje i da su poželjni oštri i snažni komentari. Međutim, u ovom komentaru se nalazi niz nekakvih zaključaka proizvedenih ni iz čega i ono što je još gore, nalazi se niz uvreda, jer reći za nekog da je izdajnički izrod bolesni, tih niz uvreda, to zaista ne spada u tu vrstu novinarskog žarna i forme i takođe krši etiku i kulturu javne reči. Da li su prekršili etiku i kulturu javne reči ili nisu, odlučivaće REM i pravosudni organi. Komentar nisu imali ni vlasnik televizije Bela Mi Vitko Radomirović, niti Milena Vidojković, autorka spornog priloga. Olivera Sašek Radulović, Niš, Televizija Nova.
Da li će nekadašnja ministarka rudarstva i energetike Zorana Mihajlović napraviti svoju stranku? Potvrdan odgovor na to pitanje dao je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić, a bivša ministarka to nije želela ni da potvrdi, ni da demantuje. Mi ipak pitamo da li se nešto valja iza brda i kakve bi potrese nova stranka stare ministarke mogla da izazove na političkom nebu Srbije. Za mene je ovo negde i novi početak. Dakle, ja svakako ostajem u politici, ja želim da radim za svoju državu, za svoj narod. Biće prilike da razgovaram u narednim mesecima i o mojim planovima. Ovako je Zorana Mihajlović govorila pre 3,5 meseca, a sada je izgleda došlo vreme da se priča o njenim planovima. Zapravo da o tim planovima prvo govori predsjednik zemlje i Srpske napredne stranke. Ako vi očekujete da ću nešto loše da kažemo o socijalističkoj partiji ili o onima koji su nas napustili zato što nisu dobili funkciju, ne znam, poput Zorane Mihajlović koja će pravi svoje stranke i čuda i ne znam šta sve napuštajući SNS, od nas neće čuti ni jednu ružnu reč. A svi će znati da je to zato što nije ministar. A šta kaže bivša ministarka? Ne želim da komentarišem ili ulazim u rasprave sa predsjednikom ili bilo kim iz SNS-a. Trenutno sam zauzeta pisanjem još jedne knjige o energetici i pripremom predavanja iz oblasti ekonomije i energetske bezbednosti. Nemam želje da raspravljam ni o prošlosti, ni o istoriji. Zanima me samo budućnost jer ovde živim. Prošlost nije opcija. Kakve bi se političke opcije stvorile ako bi Mihajlovićeva osnovala svoju stranku? Ja lično ne očekujem da to bude partija koja će napadati Aleksandra Vučića. Mislim da Zorana Mihajlović nije naivna osoba i da ona vidi da ne može se ići protiv Aleksandra Vučića. Mislim da će ona pokušati da se okoristi lošim imidžom koji sve više nagriza Srpsku naprednu stranku i koji je Aleksandar Vučić primetio i da će ona pokušati da se napravi kao lojalnija partija Aleksandru Vučiću od same SNS, kritikujući upravo SNS i prozivajući određene kadrove unutar SNS-a. Nova partija, kako dodaje Mrdalj, doprinela bi trendu da partije manje napadaju Vučića, ali da zato sve više napadaju naprednu stranku. Eventualna partija Zorane Mihajlović bi imala tu zaštitu zato što je Zorana Mihajlović bila jedno vreme saradnik Aleksandra Vučića i ona bi mogla uvek da se poziva na to da je ona radeći sa njim radila dobro za Srbiju, a da neki drugi unutar SNS-a nisu. I na tom talasu ona bi mogla da se nada da pređe cenzus, posebno zato što bi Aleksandru Vučiću možda išlo i u prilog da na toj strani prozapadne opozicije izgradi novu partiju s kojom bi mogao da uđe u neku koaliciju u budućnosti. Posle prodora proruske desnice u Skupštinu, potencijalna partija Zorane Mihajlović otvorila bi prostor za prozapadnu stranku sa kojom bi Vučić mogao lakše da uđe u koaliciju nego sa prozapadnim partijama sadašnje opozicije, zaključuje Mladen Mrdalj. Marija Čanković, Televizija Nova. Uz našeg prvog današnjeg gosta ćemo probati da skiciramo sve aktuelnosti koje nas okružuju ovih dana. Među nama je karikaturista i strip crtač Marko Somborac. Marko, dobro mi došao. Hvala što si među nama. Bolje te našao. Hvala na pozivu. Dobar dan i vašim gledalcima. Hajde da krenemo upravo od Zorane Mihajlović. Čuli smo od predsjednika Vučića koju je prozvao da formira sopstvenu političku opciju. Ona to niti demantuje, niti potvrđuje. Kaže, prošlost nije opcija. Tako, to nam je bilo zanimljivo. Zanima je samo budućnost. Šta misliš, kako ona vidi svoju budućnost? Kako ti vidiš njenu budućnost na srpskoj političkoj sceni? Ona jeste imala neke, posle smene, prosvetljujuće, na jednom prosvetljujuće izjave tipa u vladi da sam pristala da budem pion, bila bi u vladi, u SNS-u se bogate i bahate. Ono kad izgleda, kad odjednom progledaš, kad više nemaš funkciju. Ali mislim da se to vremenom smirilo. Ja stvarno nemam nikakav utisak da će ona da se bavi ikakvim talasanjem. Meni deluje da će se ona zadovoljiti tim nekim knjigama, predavanjima, nadzornim odborima, projektima. Nemamo, mislim, stvarno takve informacije, možemo samo da spekulišemo. Predsjednik je poznat po tome što i govori razne stvari zbog dramaturškog momenta ili ga ponese mašta i tako to. Tako da ako imao neki logotip, neku izjavu, nešto, ja stvarno, sudeći po ovome što sada znamo,
ne vidim da ona planira tako nešto. Ukoliko bi se ipak nešto tako potencijalno desilo, kakvu stranku bismo zapravo mogli da očekujemo? Vidiš li neki naziv te stranke, recimo, na osnovu onoga što smo do sada videli u radu bivše ministarke Mihajlović? Pa na osnovu onoga što smo do sada videli, samo mi jedan naziv pada na pamet, a to je Dosta je bilo Bajatovića. Eto, to jedino. Dobro, a sa druge strane, videli smo i to disciplinovanje od strane SNS-a koji je onako čest jedan manir i čuli smo da Vučić govori to: od nas nećete čuti ni jednu ružnu reč. Očekuješ li u tom smislu da bude još ružnih reči na račun Zorane Mihajlović, bez obzira na to da li pravi stranku ili ne? Pa samo da nastavimo tu rečenicu koja kaže: od nas neće čuti ni jednu ružnu reč o onima koji prave svoju stranku jer nisu dobili ministarstvo. Znači, neću reći ništa loše, pa kaže nešto loše. Neću, a hoću. Jedna minimalna digresija, ali u tom kontekstu to su te njegove čuvene rečenice: neću ništa loše reći o lopovima i izdajnicima, ne kukam, ali ne spavam, ne jedem i ne pijem koliko mi je teško. I moja omiljena: ne mogu ništa da vam kažem o tome, ali u pitanju je strani faktor. Tako da ne da će biti tih loših stvari. Ako ona krene tako nešto, biće i medijska kanonada, vjerojatno će se i nekakve prijave pojaviti, nekakve inspekcije, nekakve stvari koje su odjednom primećene, ko što je ona odjednom progledala kad više nije na funkciji, tako će i oni odjednom da vide da ona nikad nije valjala, samo ako uradi nešto protiv njih, što smo to milion puta do sad videli. Mada bilo je tih peckanja i dok je bila aktualna kao ministarka. Misliš li da je negde da je zapravo to rezultat nekog, kako si rekao, čini mi se malo pre, talasanja, da je postojalo možda neko talasanje za koje ne znamo? Pa ja mislim da je to peckanje bilo što je ono zapravo uvek bilo to neko strano telo koje je došla iz G17 i nikad nije bila tu još od radikala i tako. Mislim da je to zbog toga. Ne vidim da ona sada ima potencijal da ujedini opoziciju protiv diktatora Vučića i da nas spase. Stvarno ne vidim. Ali je zanimljiv još jedan primer još jednog bivšeg ministra, još jednog čovjeka koji je bio praktično možda i više otpisan, to je Nebojša Stefanović, koji vidimo da se na neki način vraća stranačkom aktivizmu, da obilazi one odbore koji su mu prvi ukazali nepoverenje u maju 2021. Možda može Zorana da krene njegovim stopama? Pa svakako, kao što očigledno i Stefanović zna, a kao što i SPS zna, najbolje se praviti mrtav i onda prođe. Znači, pusti da to istutnje i onda prođe. Najgore što mi zapravo ne znamo šta se tu sve dešavalo, jer sad on ide kod tih odbora koji su ga optuživali za najgora zlodela. Lepo bi bilo intervjuisati te ljude i pitati ih šta oni sad misle o njemu i zašto više ne misle ono što je bilo. Lepo bi bilo intervjuisati bivšeg ministra Stefanovića, ali to je isto tako teško. Jel ti deluje da je to novi aktivizam u stranci povodom nekog možda novog zaleta, možda neke vrste njegovog političkog comebacka? Pa predsjednik jeste rekao da on ima pravo da se dokazuje kroz rad. Znači, on je nešto zgrešio, pa ima pravo da se dokazuje kroz rad. A šta je on to zgrešio? Znači, valjda bi javnost trebalo da zna. Mi znamo da je on za svašta optužen, ali zašto je on zgrešio i zašto je smenjen? Mi znamo da su svi ti odbori koji su ga optuživali za svašta bili zadovoljni da on samo ne bude predsjednik Beogradskog odbora, a ostao je ministar i predsjednik onog koordinacionog bezbednostnog tela. Zamislite da je ta sva halabuka bila samo zato da se skine Beogradski odbor. Znači, što će u tome da mi zapravo ne znamo puno toga šta se dešava. Ali koliko smo daleko, evo ga ovaj zagrljaj čuveni, koliko smo daleko od ovakvog ponovnog zagrljaja? Pa, znate kako, svašta se dešavalo kod nas, više ništa ne može da isključimo. Ono što je bilo nemoguće postane moguće, tako da sad toliko smo dugo u tome da može čak i ovaj zagrad da se desi. Ja samo da kažem, znači, bitno je
da znamo, znači, zašto je da se kaže zašto je on smenjen, ili možda mi previše tražimo, jer mi smo najviše kukali, jao, vidi šta radi ovo, vidi njegova odgovornost je za to loše stanje, vidi afere, vidi doktorat i tako to, i sad se mi bunimo što je smenjen. Možda mi previše tražimo. Možda bi sad Vučić sad rekao i da ti ga smenim i još da ti se pravdam. Pa mnogo ti, hoćeš prst, tražiš celu ruku. Dobro, kad smo kod toga šta ko traži i kad smo kod jednog malog prsta, onog prsta pomirenja, kako vidiš situaciju oko SNS-a i SPS-a? Tu se odjednom zakomplikovalo, delovalo je da je ta koalicija došla do svog kraja, da je, kako su govorili, brak pred razvodom. Šta se onda dogodilo? Pa ja svakako sve bih dao da mogu da saznam šta je bilo na tom sastanku gde verovatno se Ivica kune na vernost, a predsjednik večno pati što ga nedovoljno brane. Čak vesti u tih 2 dana su bile, znači veoma malo šta se dešava sa tim francusko-nemačkim planom, a najbitnija tema koliko predsjednik pati jer ga SPS ne brani. Sasvim je moguće da se Ivica ponovo zaklona na večnu vernost, ali ja bih, ako je to slučaj, znači ja bih preporučio, znači oni moraju da idu na časove kod Glišića, Momirovića, ne znam, Vesića, da ih malo nauče kako se to radi. Znači da se ne brokaju više ovako. A zašto oni znaju kako se to radi? Pa verovatno su tu blizu pa znaju. Znači vi vidite kad krenu ova spektakularne izjave na Instagramu odbora koji se zaklenju. Znači oni su tu, oni znaju. Znači oni već vide kako to funkcioniše. Znači konstantno zaklenjanje na vernost. Jednostavno predsjednik je takav tip. To mu treba, oni znaju da to treba, a SPS nikako da nauči. Pa kad će da nauči, stvarno nema smisla. I upravo je predsjednik što se ljuti. I upravo je. Bio je taj zanimljiv moment afere sa porno snimkom, koji se to je pojavlja bilo par dana nakon što je nastao. Jer misliš da je to iskorišćeno kao... Pa naravno, da. Mislim da je bilo da je iskorišćeno u toj svrsi disciplinovanja. Interesantno je kako tako i kako je čovjek dobio inspiraciju i dalje hteo da iskoristi taj besplatan Wi-Fi i tako to. I interesantno je kako baš ih tako snimaju. To je sve, naravno, sve spektakularno i iskorišćeno je za te svrhe. Interesantno je kako je Dačić, kako mediji kažu, kako je on reagovao i kako je poslaniku rekao da mora da da ostavku u rečima. Nemaš ti da se nosiš sa tim i svugde gde budeš bio bićeš porno poslanik. Uvek ima sad to kako ovi sa raznim aferama i tako dalje ne daju ostavke, a ovi daju. On je to lepo rekao, ne možeš da se nosiš s tim, reci u mrki da se to desilo. Šta bi bilo? Ništa. Ništa ne bi bilo. Da, ali mi za ovog čovjeka koji je toliko godina u parlamentu zapravo nismo ni znali. A ovog što nismo znali, znači on bi marketinški im pravi štetu, hvala i prijatno. Dobro, možda ima prostora za neku karijeru van parlamenta, ali da se vratimo mi u parlament, zapravo da se vratimo u tom francusko-nemačkom predlogu u kom čini se negde i pojedini analitičari su upravo na to ukazivali, dakle, da imamo situaciju u kojoj se zapravo beži od potpisivanja ovog sporazuma tako što se ide ka novim izborima i videli smo zaista da se samo u jednom danu faktički ugasila ta priča o razmiricama između SPS-a i SNS-a. Da li misliš da je to onaj strani faktor, kako si rekao, odigra ulogu? Moguće, zato što meni, iako i meni je padalo na pamet, sad će oni da su se dosetili da odložu, ipak mi deluje da je to jedna emotivna reakcija predsjednika koju smo stalno svesni da se tako predomisli u toku jednog dana. Deluje mi da ipak nije taj dogovor. Još jedna mala digresija, ali u okviru konteksta. Francusko-nemački plan, kao ovo što smo govorili, hoću, a neću i suprotnosti. Znači, plan je prihvaćen, ali ništa nisam potpisao. Radimo na implementaciji, ali neće ništa se desi još mesecima.
Je li to vama normalno za veoma bitnu temu? To vama normalno. Znači, to je ko kad bi ja tebi rekao super ti je taj zeleni sako koji je crveni i ti nastaviš da pričaš sa mnom ko da sam normalan. Tako mi živimo. Dobro, imamo neke kolege koji su daltonisti, ovdje njima to ne bi bio problem. Nadam se da se te kolege neće. Što se tiče izbora, meni je krivo zato što razmišljao sam šta će. Ako sad budu tako brzo izbori, šta sad mogu da ponude? Mislio sam da je odličan bi bio slogan mir, nalazišta zlata, Vučić. Sjajno. Mislim, možda će i da kupe taj slogan. Da. Sad, ali ovo upravo što si pomenuo, čujemo toliko oprečnih informacija. Čujemo jednu, ali čujemo onda i to drugu. Kada imamo i u SPS-u često tako protivrečne, da ostanemo kod tog SPS-a, vidimo način na koji su se njima bavili tabloidi, kako prosečan konzument informacija, novina u Srbiji može da reaguje na jednu takvu vrstu, uslovno rečeno, fabrikovanja stvarnosti gde čas čujemo jedno, a onda upravo to... Zaboravi se, već sutra ćemo nešto imati. Jel predsjednik opet danas nešto ima? Opet će nešto da bude, zaboravimo. Znači, to je onako, navikavaš i uvijek je sve malo. Jedna afera drugu stiže, jedan spin stiže drugi. Navikli smo se. Znači, kako izdržavaju, ne znam, ali izdržavaju jer im se stalno dolazi novo i servira se. Tako da, dok god funkcioniše, zašto bi menjali recept za uspeh? To je kao u španskim serijama, ali tako? Da, dođe, rođak zaove koji je zapravo njen sin, a onda posle blizanac glavnog junaka. To dok traje, zašto menjati formula koja dobija? Tako je. Još jedna od formula je i taj način na koji su napadani poslanici iz redova opozicije. Videli smo upravo ove priče, situaciju gospođe Dragane Rakić iz DS-a i Informerov naslov "Moj muž će srušiti Vučićev avion", gde se aludira na to da je on da se ona pozvala na to da je njen muž pilot koji upravlja avionima kojima lete političari i da oni zbog toga treba da budu oprezni. Ona kasnije kaže da je on samo inženjer u Pilotskoj akademiji u Vršcu. Kako u tom smislu vidiš, je li to ta opasna strana fabrikovanja stvarnosti? Šta mi zapravo tu ne vidimo u Skupštini i kako dođe na kraju ovakva jedna informacija do nas? Pa tako što smo navikli na razne optužbe i koji idu sve gore i gore. Mislim, ako Jovanov ja mislim da on treba da ode kod nadležnih organa i da to prijavi. Jer stvarno je skandalozno tako nešto izjavljivati. Navikli smo od njih sve. Tako da, nažalost, dok to pali, a dok to ne bude kažnjeno politički ili na izborima, to će se, nažalost, dešavati, pogotovo što nemamo i nikakve institucije koje mogu da kažu nešto na tu temu. Tako da, kažem, dok to prolazi bez ikakvog sankcionisanja i dok je popularno, nažalost, koristit će se. Šta misliš, koliko je opasna ova situacija u smislu? Da li prosječan čitalac, kada smo govorili o tome kako konzumira informacije, da li će on ovde vidjeti Draganu Rakić koja je pretnja po Srbiju? Naravno da hoće. Veoma je opasno, naravno da hoće. Ali naučiti se nikad neće, tako da samo nekom vrstom političke kazne ili izborne ili tako nešto, ili da postoje institucije. Ovako, očigledno to je njihov manir i tako oni funkcionišu. Budući da je ovo samo jedna, čini se, od stotinu sličnih situacija u nizu, kako smo viđali u Narodnoj skupštini Srbije, je li ona ogledalo društva? Da li su ljudi koji su poslanici tamo zapravo slika i prilika društva u kom živimo? Pa gledaj, to delimično i dobrim delom tačno, mada ne skroz, jer mi baš i nemamo toliko slobodne izbore da baš budu svi zasupljeni koliko treba. Ja ne verujem da je narod i ne želim da verujem da narod i građani da su im ovakvi predstavnici baš toliko super, ali naravno ima toga. Znači, političari manipulišu, a narod voli nešto popularno i onda to sve tako ide u krug, dok oni koji imaju odgovornost valjda treba da urade nešto je popularno nego što je dobro i dok oni koji imaju drugu moć na izborima ne kazne loše ponašanje. Dok se to ne desi, iz tog kruga nećemo nikad izaći. Je li tebe inspirisala Skupština? Je li našla mesto u onome što radiš? Šta ti je bilo posebno u tom smislu zanimljivo? Da, pa interesantan bi bio taj snimak, ta kuknjava na SPS. To radio sam
nešto u smislu već što sam govorio. Znači, gledam da stignem, ali ne mogu sve da stignem. Ne mogu sve što se desi da obradim, ali da, bio je taj poslanik sa tim snimkom i naravno ta večna kuknjava predsjednika da ga malo brane. To naravno nisam mogao da propustim da obradim. Tu je i da se prebacimo sa Skupštine na vladu. Obeleženo je 100 dana vlade u Lebanama. Kako vidiš ti tih prvih 100 dana? Koju ocenu bi ti dao ovoj vladi, Ane Brnabić? Da, pa svakako, ja ne znam da li je i 2 ili 2 minus previše. Svaka vlada da ti ne osjećaš da si institucionalno zaštićen, da li si siguran da će policija doći, da li imaš sud, da li imaš inspekcije i naravno jedno ekonomsko, da kažem, tavorenje ili minimalno napredovanje ili najmanje od svih napredovanje, znači ne zaslužuje neku preteranu ocenu. Da, efikasnija od prethodnih ili manje efikasna? Budući da je ovo ipak, ako ne grešimo tako, treća vlada Ane Brnabić. Pa zapravo kad ste pitali to 100 dana vlade, ja sam se prvo zbunio. Mi imamo vladu. Znači, mi imamo vladu koja, mislim, već je to 1000 puta rečeno da jedan čovjek vlada i oni su samo dekor i tako dalje. Sad da ne bude da mi tu otkrivamo nešto, mi tu govorimo kao veliku kritiku, ali ima i to po anketama se traži, vole ljudi čvrstu ruku i dok ja to govorim kritično, oni kažu, to super, Marko, ja volim da jedan čovjek vlada, to si lepo rekao i lepo si ga pohvalio. Oni zapravo služe tu da pljeskaju kao dođe da seče trake, a kad je nešto loše, onda služe da prihvate krivicu tipa znači, ja sam tu došao, ja sečem trake, a ovo što je loše, nisu me obavestili ovi ministri. Oni kažu, jeste, krivi smo. Ali, pazite, šta je još čudno da mi uopšte toliko ne primećujemo postojanje vlade, a kad pogledaš ko je u vladi, tu je Gašić, tu je Momirović, tu je Kisić, tu je Vesić. Znači, Vesić je maltene bio primetniji dok je bio zamenik gradonačelnika na TikToku i nego sad dok je ministar nečega, građevine. Tako da to je taj fenomen koji mi imamo, ali izgleda da mi to tako volimo. Ja imam ovdje spisak ministara, moram se da odštampam jer ni sam nisam siguran da bih mogao da pobrojim svih 28 ministara plus ona 3 ministra bez portfelja. Jel ti znaš njihova imena? Dobili su neki nove resore? Pa nije fair jer sam ja dobio pitanja pre pa sam se podsjetio, ali stvarno kad sam dobio pitanje kao 100 dana vlade, 100 dana čega? Znači, totalno se ne bi setio i onda sam posle pogledao, ajde da se ne brukam, da ne idem u emisiju i vidio sam, ne znam, Basta, Gašić, Selaković i tako dalje, ali da znam šta radi Selaković, nemam blagog pojma, već sam zaboravio, zato što sve radi jedan čovjek, što mi volimo, jer cimanje sad ti da tu zoveš institucije, da se boriš, da imaš svog, ne znam, inspektora, gradonačelnika, ne znam, poslanika, cimanje, bolje da odeš ispred predstavništva, štrajkuješ glađu. Ako je popularno to što tražiš, on će ti izaći u susret. Ako nije, ko te šiša, tako da to je to. Veoma jednostavno. Znači, misliš da ćemo zaboraviti ova imena brzo? Ja sam čitao, znači, pre nego, znači, već sam zaboravio. Tako da vidjet ćemo kako će proteći narednih 100 dana. Mnogo ti hvala što si danas bio među nama. Hvala vama na pozivu. Marko Somborac, karikaturista, bio je naš gost, a mi idemo dalje. Muškarci i lakiranje noktiju. Poruka, trend ili jednostavno privlačenje pažnje. Od juče ta dilema struji našim javnim prostorom i to zbog Marka Čadeža, predsjednika Privredne komore koji se pojavio na RTS-u sa noktima nalakiranim u belo. Razvoj, investicije, zapošljavanje, ekonomska politika. Te teme otišle su juče u drugi plan jer je svima okupirao pažnju stajling predsjednika Privredne komore Srbije, Marka Čadeža. Tačnije, njegovi nokti. To je već jedan veliki problem. A odgovor leži na Čadežovom Instagram profilu. Scrollajući unazad, nailazimo na objavu krajem septembra prošle godine. Ove godine se pridružujem kampanji Polištmena, kako bi pripomogao okončanju nasilja nad ženama i decom.
Zašto? Zato što jedno dete od 2 dece doživi nasilje svake godine, a jedna od 3 žene će doživjeti nasilje tokom svog života. Ukoliko taj problem i taj simbol koji on trebalo da koristi nije dovoljno prepoznatljiv, naravno da on nije mogao ako ne kaže. To je bilo kao da sam ja došao sad i stavio ovde brushalter i niko ne zna zbog čega ga ja nosim. Ako je u pitanju kampanja, onda je trebalo da kaže, bez obzira što nije tema, da skrenem na pažnju na velike probleme koji se dešavaju zbog nasilja nad decom i ženama i zato ja imam to. Svaka kampanja jeste dobra i vidimo da ima za cilj da nekako se podigla ta tematika i priča se o tome, ali nekako moramo razmišljati u tom delu da li će svi razumeti, da nekako damo više informacije o tome kako bi ljudi stvarno razumeli šta je suština. Kada je humanitarac Eliot Costello upoznao u Kambodži zlostavljenu devojčicu, ona mu je ofarbala nokte u plavo. Iz ovoga je nastala kampanja koja podstiče ljude da aktivno zauzmu stav farbaju jedan nokat kako bi pokrenuli razgovore, podigli svest i uticali na povećanje sredstava za okončanje nasilja nad ženama i decom. Voleo bih da mi se pridružite u prikupljenju donacija na mom nalogu, tako što ćete se prijaviti na kampanju, ispolirati ili sami donirajte. Ja sam video na sajtu da je Marko Čadež donirao 70 evra za čitavu tu stvar i prijavio se ne samo kao individualac, nego i kao grupa. I njegova grupa je trebalo da prikupi 1000 evra. Znači, od tih 1000 evra koje je on trebalo da prikupi svojim skretanjem pažnje i svojim influencerstvom, jer ima 42.000 pratilaca na Instagramu, on je ostao na tih 70 evra. A kako zapravo stoje stvari u Srbiji? Svaka druga žena žrtva psihološkog nasilja, svaka treća fizičkog nasilja i da negde u Autonomnom ženskom centru smo tokom prošle godine imali do 4000 poziva od strane 1250 žena i to nam negde govori takođe da u odnosu na 2021. godinu uočavamo porast zapravo fizičkog nasilja za 27% i ekonomskog nasilja za 21%, gde i dalje psihološko nasilje u 90% slučaja prisutno. Negde ta prisutnost nasilja nad decom jeste se prisutna. Oko 95% svih žrtava nasilje doživi od strane muškog počinioca, pa odatle baš muškarac i plavi nokat. U svemu tome, ponavlja struka, važno je kampanju dobro predstaviti. Irena Štikovac, Televizija Nova. Jedna blistava karijera prekinuta je pre 4 godine. I mnogo više od karijere ugašen je jedan mladi život. Pre 4 godine, posle duge bitke sa bolešću, umro je Bogdan Milanović, 29-godišnji mladić iz Kragujevca, koji je diplomirao, potom magistrirao i doktorirao na prestižnim univerzitetima u Americi. I sve se prekinulo u trenutku, sve osim volje Bogdanovog oca da u njegovo ime učini nešto dobro. Zapravo mnogo toga dobrog. Slavoljub Milanović danas je među nama. Gospodine Milanoviću, hvala vam što nam se uključujete iz Kragujevca. Evo, u vreme kada se ljudi sve više zatvaraju u sebe, brinući o sopstvenoj muci, kako ste vi odlučili da ogroman deo svog novca za ovdašnje pojmove ulažete u pomoć drugoj deci? Prvo, dobro večer i hvala vama. Pa ja nemam više nikoga i nemam više ništa. Gde da se zatvorim? Za koga da čuvam? Nije ogroman deo, nego sve što imamo i moje dete i ja sve dajemo drugoj deci. Znači, on je zaradio puno toga, ja sam celog života bio privatnik, nemam više ništa i gde ću? Ne mogu da ponesem. To je bila naša misao vodilja, da pomognemo drugima. I upravo je veliko interesovanje javnosti izazvala ta vest da ćete vi sa 380.000 evra pomoći finansiranje izgradnje odmarališta na Bešnjaji ili Bešnjaji kod Kragujevca i koje će se zvati upravo po vašem pokojnom sinu. Zbog čega ste se odlučili baš za ovu lokaciju? Zbog čega vam je to bilo važno? Pa to je u dogovoru sa gradom. Bilo je više opcija šta je gradu najpotrebnije i u dogovoru sa gradom, jer ta Bešnja je sinonim grada Kragujevca i sve dece generacija 70-ih, 80-ih godina. Sva deca iz školskog i predškolskog uzrasta su prvo išla na Bešnjaju. Nastavu u prirodi, skijanje, druženje, zimovanja. To je jedna malo poznata vazdušna banja na domu grada
koje je dugo bilo poznato, da zanemarena gore već bio dom 30 godina. Njega smo srušili i sad ćemo graditi nov na istom mestu. Tako da će to biti samo nastavak jedne lepe tradicije. Da, šta je u tom smislu plan, čemu će tačno biti namenjeno odmaralište i znamo li kada bi trebalo da bude završeno? Pa mi smo dugo jurili papirologiju, pošto je sticajem okolnosti parcela na kojoj se nalazi odmaralište pripada katastarskoj opštini Jagodina. Pa je tu između dve opštine trebalo mnogo koordinacije i trebalo je dosta vremena da se završe papiri. Tek sad smo pri kraju i treba da stigne građevinska dozvola svakoga dana. Znači čim stigne krećemo u realizaciju i ja se nadam ako sve bude kako treba da bi godinu dana ili najduže 15 meseci bio jedan optimalan rok kada bi svi radovi trebalo da budu završeni. A dečje odmaralište Bogdan Milanović služit će za potrebe dece grada i okoline. Znači nastavu u prirodi, skijanje, druženja, gore planiramo jedan zatvoreni bazen, ako budemo mogli to da realizujemo, znači samo za decu. Da, i vi ste, ovo je samo, je li tako, kap u moru svega onoga što ste vi učinili. Pretpostavljam da se ne hvalite time, ali vi ste, kako smo čuli, podelili $1 milion bolesnoj deci, bolnicama, školama, pomagali ste opremanje škola i drugih ustanova, informatičkih kabineta, učionica. Volio bih da mi ipak kažete nešto o tome kako je do svega toga došlo i koliko je u tom smislu ogroman posao već iza vas. A ja to ne shvatam kao posao, ja to osjećam kao obavezu i kao dužnost prema mom detetu. On je bio, osim toga što je bio genije, bio je najbolji sin na svetu i najbolje dete na svetu. Tako da ja osjećam obavezu prema njemu i sve to što smo do sada nas dvojice zajedno radili poslednje 4 godine, nije to bilo za javnost, nije meni bio cilj da idem u javnost, niti da se to zna. Činilo mi se da ako nekome pomogneš, ne treba to da ide na sva zvona i da se lupa u bubnjeve. Tako da mi je to bila misao vodilja. Nikada niko nije saznao ni kome je odneto, ni kome je poklonjeno, ni šta je poklonjeno. I neka tako i ostane. Dobro, neću vas gnjaviti više sa tim, ali moram da vas pitam. Ipak, odakle snaga za sva ta dela? Pa nemam snage. Nemam snage, ja crpem svaki gram snage. Odavno nemam snage i odavno je sve izgubilo smisla, ali jedina stvar koja me pokreće to je da to ne ostane nekoj Americi tamo. I tako će se desiti. Znači, ni on to ne bi želeo, ni ja to ne želim, a snage nema. To je, crpim svaki gram, svakog dana i svakog sata. Je li vam u tom smislu i sin bio negde uzor, koliko sam vas razumeo, on je radio na aplikaciji koje je takođe trebalo da pomognu roditeljima da lakše pronađu svoju decu. Je li vam to bilo zajedničko? On je proglašen, između ostalog, zbog takvih stvari, upravo ako ne grešim, za jednog od 10 najboljih mladih IT stručnjaka na svetu. Tako je, on je godinu dana bio među prvi 10, od 4. do 10. mesta. Ja toliko malo znam o tome što je on radio da mi je to potpuno neverovatno. On je meni misao vodilja za sve. Znači, mi smo jedna duša, dva tela. I dan danas ja se uvek konsultujem sa njim. Ja nemam koga da pitam. Svaki potez koji napravim, očekujem da on odobri i sigurno sam u njegovu bezvezanu podršku. I nas dvojica koordiniramo to. 24 sata dnevno razgovaramo. Gospodine Milanoviću, hvala vam na svemu što radite i najiskrenije se nadam da će odmaralište usrećiti mnogu decu i da će uskoro biti završeno. Hvala vam najlepše što ste nas uključili. Slavoljub Milanović bio je naš gost. Vi ostanite uz nas, evo o čemu pričamo u nastavku emisije. Vlada slavi 100 dana. Među nama Dejan Vuk Stanković i Zoran Stojiljković. Među nama je i Bane Vidaković, prvak Narodnog pozorišta.
Da li će pušenje marihuane na ulici u četvrti Crvenih Fenjera u Amsterdamu uskoro biti ilegalno?